Sve na tome ću desetkovani tim Radničkog bez osmorici igrača protiv veoma dobre ekipe Žitorađe. Sad kad se sve sumira, rezultat je mogao da bude mnogo ubedljiviji. Mi smo imali igru, završnice je zatajila prevashodno, tako da je to možda bio problem, ali treba razumeti sve one koji su danas ugrabili priliku i pokušali da se nametnu. Naravno, da, pre svega moram da čestam svojim igračima i našem timu na pobedi, jer u našem timu je bilo dosta dobrih igrača i timski su korektno delovali, realizacija je bila ta koja je bila jako slaba, ali ne mogu da se otmem utisku i da ne kažem da zaista nije lako tim momcima koji neki igrači igraju prvu polusezonu takmičarsku i to nose na svojim leđima i nije lako nositi, jer psihologija ove utakmice bila izuzetno teška. Kad znate da nemate mnogo svojih drugara koji su do juče s vama delili to, onda naravno da je najvažnije da dobijete utakmicu. Oni su u tome uspeli i to je u ovom trenutku za nas najvažnije, je da možemo u dobrom raspoloženju i da se fino odmorimo, da odradimo lepa dva treninga do utakmice sa Hajduk Veljkom i da se presaberemo i tamo idemo isto kao i do sada na sve ove utakmice, da probamo da budemo bolji od rivala. Ja sam razumeo vaše reagovanje i ljutnju u jednom delu utakmice. Provokativan je rezultat 1-0. Promašiti toliko povoljnih prilika, daleko bilo, mogli da stigne neka zalutala lopta. Ne, ja se u principu uvek ljutim kad je defanziva u pitanju i taj deo posla neki igrači koji to ne budu mogli da shvate da iz dobre defanzive izlazimo mi i da smo mi atakerski tim postali zato što igramo dobru defanzivu i zato što nismo mnogo golova primili. Ko to ne bude mogao da shvati, neće biti mesta. To je, dok sam ja trener, to je tako. To jednostavno nije moj hir, nisu moja pravila. To je pravilo fudbalskog sveta koji tako igra. Pogledajte, Barcelona do juče neprikosnovena, Bayern je samleo trčanjem, naravno i znanjem i kvalitetom, ali pre svega trkačko raspoloženje bilo vrhunsko. Tako i kod nas ovde. Mora da bude igre u oba pravca, onaj ko to ne može da radi, jednostavno u perspektivi u budućnosti neće moći da računa bude u timu Radničku. Ponovo je bilo dosta žute kartona. Milan Dimoski je recimo rekao malo čas za naš portal da je ovo bilo najbolje suđenje njemu na polju. Što znači da je u nekim situacijama kriterijum bio čudan. A ja isto mogu da kažem da ja bih volao da imam ovakvu sudijsku trojku. Oni su korektno osvirali utakmicu, ja ne mogu se žalim na žute kartone, ostajem pri onome što ja ceo svoj život trenerski nosim, da sud ima pravo da procenjuje. Ovo je bila utakmica da je on procenio da su naši igrači pravili nekakav faul. Ok, u redu je. Samo da namera ne bude loša. Pa naravno, ja naravno, to o tome neću ni da razmišljam, niti hoću da mislim, ali kažem, voleo bi da ovakvo suđenje Radnički ima na svim utakmicama na strani i kući ovakvu sudijsku trojku i nemamo začin da pričamo ili da razmišljamo na način. Jednostavno, sudijska trojka je po meni obavila svoj posao na najbolji mogući način. Dobro, idemo dalje. Hajduk Veljko. Naravno, pripremamo se, imamo jedan slobodan dan, imat ćemo dva treninga koja ćemo čekati, nadam se, u finom raspoloženju iz jednog prostog razloga jer smo utakmicu dobili i mi idemo dalje, idemo putem koji je težak, trnovit, ali nadam se da je naša ekipa obuvena dobro i da ćemo uspeti da gazimo taj put. Na najlepši mogući način ste Piroćancima čestitali Uskrs. Pa ako je pobeda čestitka, onda svakako da je to jedna lepa ova priča i da se zahvalim i navijačima, naravno po ovakvom vremenu i sunce i kiša se smenjivali, bilo je dosta navijača, hvala im na podršci, treba će nam i u buduće.